najopasnijem mestu na zemlji preživljavaju samo najstrašnija stvorenja. Stiže Normi! Ti si sigurno Norm sa severa. I verujem da ovo pripada tebi. Ovo mora biti vraćeno u Kinu iz ovih stopa, zbog fenomena koji se javlja svakih 100 godina. Možeš da računaš na mene. Norm i Lemenzi se vraćaju. Ja ću uzeti taj artefakt ako nemaš ništa protiv. Ne. U nemogućoj misiji. Naravno, mogu ja to. U opasnoj akciji. Norme, kako ide? Loša veza. Ne. Moja guza! Šta je moja guza? U uzbudljivoj avanturi. Izvinite, kako da dođem do univerziteta? Učenjem. Ti ne možeš učiniti ništa da me zaustaviš. Svaka čast, Lemenzi. A doveo si prijatelje. Onda ćemo da ga stignemo. Biraj pažljivo. U redu, eliminisali smo stajanje na crveno kamenje. Meda sa Severa 3, kraljevska avantura. Mali save, ako si žedan, ne jedi žuti sneg. Uskoro, distribucija Blitz Film i Video.